Zašto je ti konkretno osuđen što si šamarao Milorada Majkića? To je druga priča, to je prvobitna priča. Kako sam ja došao uopšte u Srbiju iz Grčke, u kojoj sam otišao da ne dolazim više ovde? 98. sam došao pod okriljem i uniformom nekom kojom ja nisam trebao da nosim. Sam bio na Kosovu teško ranjen po tuđim imenom. Jedva ostao živ, 22 dana kome. Vratio se, znači došao ilegalno u Srbiju. Bio na Kosovu, ratovao, nikome se nisam hvalio. 98 dana sam bio na Kosovu do ranjavanja i nosio sam 92 masku. Čak je noću kad sam spavao nisam skidao. A poznato je ko je nosio, šta je nosio, kako je nosio, hvalisali se, mi smo ovo, mi smo ono. Znači, otišao sam u bolnicu ovde u Srbiji, privatnu, jedva ostao živ i vratio se kod žene i dece. Lokal 600.000 eura u Grčkoj, papiri, žena zdrava, prava, sve sam imao potrebno da do kraja života živim normalno i mirno. Međutim, nekome, posle mnogo godina, to jest 8,5 godina, pada na pamet da mene pre Sablje 2 meseca traži za jedan šamar Miloradu Majkiću u Čumićevom sukačatu od 94. godine. Priča je apsurdna. Šta se zapravo desilo u Čumićevom sukačatu? Ja sam tog dana došao da kupim lokal od nekog Miše Diklića, koji se sebe nazivao sekretarom za zdravstvo. Da li je čovjek oštao, da li nije, ja u to nisam. Ja ga tog momenta upoznajem u nekom kapiću princ. I kažem ja njemu koliko košta ovaj lokal. On lupa neke cifre od 350.000 maraka. U to vreme Čumić je bio jako popularan. Preko puta Aleksandar Kazino. Ja nisam ni znao ni ko je Majkić. Ja ću saznati za nedelju dana, raspitivajući se koga sam ja to ustvario i šamaru. I ovako sedeli smo ja i taj Mastif, još jedan Dragan i Miša Diklić. Ta dva čoveka su bila sa mnom. To je jedan poznati klinac bio, tada u to vreme moj drugar. I ovaj Dragan je bio čovek koji je imao na dozvolu pištolj, koji je bio od mene plaćen uredno da me prati, da me štiti kao telohranitelj. Miša Diklić isto imao 5-6 dozvola za nošenje oružja, imao jedan veliki pištolj kod sebe. Mislim, to ću sve saznati na posledku, nakon nekih pola sata. Prolazi jedna grupa, neki kao gorila tu, i Milorad Majkić sa jednom frizurom, kao ono, znate, kada pudlicu gurnete u vodu, pa onako mokre lokne, nos slomljen onako, vidite, Šimike prolazi pored, ono je onako robusno. Već na prvi pogled amozitet. Vidite da čovjek ne pripada tom gradu i tom ponašanju. Prolazi, ja nisam znao da se on zakačio sa ovim Mišom Diklićem, jer imaju nasuprot jedan drugog, imaju lokale. I ja to ne znam, ja dolazim od vas da kupim lokal. Ja niti vas znam, niti poznam, mene interesuje druga stvar. Desi kaže, nećeš da se javiš otkad si postao veliki gazda. Kaže ovaj Miša Diklić njemu, Miloradu Majkiću. On se onako robu, znači, kaže, s kakvim džubretom sediš, dobro sam i prošao pored stola. Ja sam tako razumeo. Možda on tako nije rekao, ili kako si džubre, nisam trebao da prođem pored stola. Tu je bila neka zabuna. Šta ja radim? Ja kažem, jeste čuli bre ljudi ovo? Ovo se odnosi na nas, ovo se ne odnosi više na njega. Ja mislim da je taj neki pokvareni deo proradio u ovome, da njihov sukob preko mene nešto bude. Sad više, onaj prvi razlog susreta mene i ovog čoveka gubi tu konotaciju i sad mi idemo u nešto drugo. Moj sukob sa čovekom kojeg ga ne znam. Zaboravljamo biznis, ja ustajem, ovaj mali za mnom, ovaj treći, ja kažem, stane ispred vrata, ja ulazim. Jedna gorilčina, ja mislim da je Bosanac bio,
Pa ima ga jedno dva metra, onako kromanjonsku facu je imao, odelo, kravatu. I kao, izvolite, momci. Ovaj, pored mene, koji je bio dečko, izvadi pištolj i kaže da se niko nije mrdnuo. Ja ulazim i u tom momentu, u tom kazinu, negdje je bio s leve strane neki sladoled. Pravo su bili automati za kockanje, pravo iz desne strane. I kao neka kaubojska vrata izlazi Milorad Majkić, u ruci je držao ogromnu svotu novca. Imao je onaj kartije pasulj sa jednim panterom, onaj čuveni kartije, neku torbicu, onako izađe i kaže, šta je bilo, kao, šta je bilo, šta ulaziš ovdje? Ja kažem, šta reče ono malo pre, na koga se ono odnosio? Ajde bre, izlazi, kao gleda nešto, neku podršku telohranitelja. A ovaj stoji mali, znači da se neko mrdno, likvidacija ide. Jer tako je bilo i ratno vreme i taj koji je bio sa mnom tada je bio željan samo nešto tako da uradi. I ja onako kako je izašao, rekao, čuj što te pitam ja on. Ali on drza ko ne nastupi, unose mi se u lice. Ja sam evo, bukvalno ovako. Udario ga, čovjek, ja mislim da je jedno 3 metra ovako lastu napravio. I zakačio ramenom ili rebrima je zakačio neki stočić. Pao dole, prosule se pare, tu je bio lanac, tu je bio Rolex. Da je bilo nekakvog reketa, nešto. Ja bi mu sve to uzeo i pazar i sve, pa nek prijavljuje on kome hoće. Međutim, kune vam se, znači nije bilo reči, to je bilo to i ništa više.